Zdravo svima, nadam se da ste dobro, što vam i ja želim. Evo nas pred novom i zanimljivom partijom koja je otpočela na sledeći način. Nakon pešaka e4 usledio je razvoj skakača i usledio je prvi pritisak beloga pešakom e5. Napadajući skakača, crni odlučuje da prebaci skakača na polje d5 i biva napadnut i pešakom c4. Zato se prebacuje skakačem na polje b6 da bi se partija nastavila pritiskom pešakom e6, napad na drugog skakača. U ovoj situaciji crni jednostavno, nemajući velikog izbora, uklanja ovog pešaka e6 i naša partija se nastavlja razvojem lovca d3. Dolazi do prebacivanja skakača na polje f6, posle čega je usledio razvoj skakača c3, pomeranje pešaka c6. Prebacivanje skakača g5 i nakon tog poteza pomeranje pešaka g6. Usledilo je i a4, usledilo je i a5, usledilo je i h4. Obostrani pritisak po krajnim linijama, tako da je crni odlučio da igra topom i prešao na g8. Sledi pritisak po toj h liniji. Crni uklanja pešaka h5 da bi jednostavno došlo do prebacivanja skakača na polje e4 i na ovaj način učvršćuju se beli skakači. Uvidevši da je prosto krenuo svojim pešacima, crni odluče da ne rokira, već odluče da igra kraljem na d7. I naša partija se nastavlja prvim većim pritiskom. Ovo je bila prava prilika za ulazak skakača na f7, napad na damu i nemajući mnogo izbora, crni igra damom preteći sada belome skakaču. I tu smo u prvom, moglo bi se reći, zanimljivom momentu igre, a moglo bi se reći i kritičnom momentu igre, jer je usledio jedan neočekivani potez. Šta je odigrao beli u ovoj poziciji? Šta biste možda vi na njegovom mestu? Da li biste i vi pokušali da žrtvujete skakača uzevši pešaka d6 i pritom vršili pritisak na protivničku damu? Velika dilema za crnoga, ukloniti ovog skakača pešakom ili skloniti damu. U našoj partiji crni se ipak odlučio da vrati damu na polje d8. Da li je to bilo dobro, vidjet ćete u daljem toku igre. Zato još jednom, vraćanje skakača na f7, još jedan pritisak na damu. Dama ponovno dolazi na polje e8 da bi usledio fatalni udar i poslednji potez partije, skakač c5 sa šahom. I crni predaje. Zašto je crni predao partiju nakon ovog poteza? Očigledno da pomeranje kralja na c7 vodi ga u gubitak partije, jer bi usledio šah lovcem. Jedina odbrana je pešak i nakon gubitka te figure to bi ujedno bio mat. I naravno kraj priče. I sada da se vratimo na onaj prvi zanimljivi ili kritični moment igre, kada je beli žrtvovući svog skakača pokušao da ugrozi svog protivnika preteći napadom na damu. Videli ste da je u partiji igrano dama d8. Postojala je mogućnost da se igra pešak uzima skakača, ali šta bi se dogodilo u tom slučaju? Samim tim pomeranjem usledio bi skakač uzima skakača, dat bi bio šah i pala bi dama, što je jako dobro još jednom po beloga osvojiti damu za dva skakača. Ali šta bi se dogodilo ako se vratimo još jednom unazad, da je možda crni pokušao da jednostavno damom izađe na polje g6? Kakve opasnosti prete po njega? I tada bi usledilo skakač c5, otkriveni napad lovcem na damu i pritom šah napad na kralja. U slučaju da se kralj prebaci na c7, došlo bi do gubitka dame, posle čega bi naravno crni uklonio verovatno skakača preteći i skakaču i lovcu i na taj način pokušao da se oslobodi bar još jedne od figura beloga, ali da je
odigrao nešto drugačije, vratit ćemo se na skakač C5, kralj recimo uzima skakača, ne bi bilo dobro iz kog razloga, jer bi usledio šah kao u originalnoj varijanti, odbrana pešakom i nakon lovac uzima, gubitak partije uz mat. I još jednom kraj priče. I to bi otprilike bilo sve. Videli smo koliko mogu biti opasni skakači kada su u neposlednoj blizini protivničkog kralja. Toliko za danas. Hvala.